Zlo je pored nas. Odavno smo susedi. Ponekad se čini da se zatajilo, ali ono uvek pronađe nešto užasno da se ispolji. Ukrajina na ukrajinskom razlikuje se od Ukrajine na ruskom po jednom jedinom slovu. Ali ta prokleta palica sa 2 tačke kao da je upila u sebe ceo sloj stradanja i zlobe. Izmučeni gradić Ukrajinsk samo je jedna krvava tačka na karti i čak u toj reči i sa 2 tačke štrči kao rđavi stub sred miniranih polja. Ovde su pod plavo-žutom zastavom žive spalili 11 civila koji su spas od bivših sunarodnika tražili u podrumu. Sa vama su novinari Ukrajina.ru Aleksej Tumanov i Fjodor Gromov. Pripremili smo za vas film o tome kako živi Donbas, kako žive ljudi na oslobođenim teritorijama, o njihovim problemima, nadama, o tome kako da se Donbas obnovi. Ovaj film iskrena je priča ljudi koje su mrzeli u Ukrajini zbog njihove ljubavi prema životu, ruskom jeziku, pravoslavnoj veri. Posvetili smo ga svima ko je dočekao Rusiju. Za vreme uličnih bojeva u ovom podrumu skrivalo se 11 civila. Ukrajinski teroristi spalili su ih žive prilikom pokušaja evakuacije. Zajedno sa civilima ovde su zauvek ostala 3 borca 114. brigade oružanih snaga Rusije koji su pokušali da ih spasu. Podrum je ovde bio ceo. Imao je tu vrata koje su Ukrajinci prilikom povlačenja zablokirali. Kada su ih oni zabarakadirali, našli su ventilacioni otvor i kroz taj otvor su ubacili zamotane madrace natopljene benzinom i zapalili. Plamen je bio toliko jak da je ceo podrum potpuno izgoreo. Još uvek su tamo fragmenti tela, kosti, masno tkivo. Nije moguće u potpunosti izneti ostatke tih ljudi. Odgovarajuće službe su obavile sav neophodan posao, ali sećanje na zverstva terorista kijevskog režima ostaće ovde zauvek. Kako bi sakrili svoje zločine, Ukrajinci su udarili po tom podrumu iz tenka. Granata je napravila ogromnu rupu u zidu, ali tragove njihovih zverstava nije sakrila. Stanove su zauzeli ukrajinski teroristi. Oni su tamo organizovali svoje položaje. Vlasnicima nisu dali čak ni da uzmu stvari. Odmah su ih isterali pod cevima automata. Tako su započele ulične borbe. Sada u tim zgradama niko ne živi. Sve što ovde vidimo posledice su ukrajinstva. Mi smo već imali priliku da boravimo u Ukrajinsku pre 1,5 godina, odmah posle oslobođenja grada. Tada su ovde još odjekivale kanonade, a stanovnici koji su preživeli ulične borbe tek su počeli da izlaze iz podruma. Ovi stanovnici Ukrajinska su imali sreće. Oni su dočekali rusku armiju i bili evakuisani na sigurno. Oni su takođe morali da žive u podrumu. Automobili voze baš lepo, već smo se uželeli svetla, vode, a Vetinjski grad. A koliko su u Ukrajinsku trajale borbe? Mesec, jel tako? Verovatno 1 mesec. I sve to vreme u podrumima? Ma ne, ispada duže. Ne, 2 meseca smo bili u podrumu.
Volonteri fonda Dobri anđeo odvoze 5 ljudi odjednom, 2 porodice. Među njima je 90-godišnja baka. Odvoze ne samo ljude, nego i sve njihovo skromno domaćinstvo. Čak smo i mačku poveli kako bez nje, to je naše dete. A gde je mačka? Tamo pozadi sedi sa mužem, trobojna. Sedela je na 4. spratu, mi smo je uzeli. Spasavamo baku. Da, 93 godine, život ide dalje. Mačka je bila na 4. spratu. Koje je godište baka? Videla je 2 rata. Mačka je bila u dnevnoj sobi i tamo je udarila raketa. Mačka se spustila u podrum, nismo znali, sedela je bez hrane. 12. dana smo je našli. Veruje se da mačka ne dolazi na loše mesto. Ona dolazi samo na dobro mesto. Tačnije, svi mi, nas 40 ljudi, znali smo da ćemo se svi spasiti, sve će biti dobro. Kod vas u podrumu bilo je 40 ljudi, da. A koliko je sada ostalo? 20. Zajedno sa ljudima uspešno je evakuisana i njihova ljubimica, trobojna maca Daša. Ona je preživela raketni udar, vratila se ljudima i za vreme njihovog života u podrumu postala njihov talisman. Evo je Daša, bila je pod raketama. Dašenjka, Dašo, Dašutka, ti si sigurna, maco? Dašenjka, ne boj se, ne boj se. Dašenjka, ne boj se, ne boj se. Te noći ljudi su morali da napuste rodni grad i da odu u centar za privremeni smeštaj, ali pri tome oni se svejedno osjećaju kao kod kuće, među svojima. Kako vam se dopadaju uslovi? Odlični uslovi, nismo ni sanjali. Toplo, svetlo, muve ne peckaju. Odlično, nemam više reči, vrlo dobro. Mnogo smo zahvalni, kulturno, fino. Čekate da vam Rusi daju pasoše? Naravno da čekamo. Kad ne bismo čekali, ne bismo ovamo ni došli. U borbama za Ukrajinsk učestvovali su i Ukrajinci, borci bataljona Maksiv Krivonosov, bivši vojnici oružanih snaga Ukrajine koji su prešli na stranu Rusije. Njihov san je da dođu do Kijeva i da kazne ukrajinsko rukovodstvo za to što su učinili sa njihovom zemljom. Ne skrivajte se, pan Vladimir Zelenski. Doći ćemo sa momcima i zatražiti od vas da odgovorite za svaki zločin i kršenje Ustava. Rat. U ovom ratu pred ruskom vojskom stoje teški zadaci. Nije dovoljno osloboditi grad, treba maksimalno sačuvati stanovnike koji su u suštini taoci ukrajinske armije. Od 4. decembra bavimo se evakuacijom civila iz grada Dimitrov. Prema podacima, na današnji dan evakuisano je 938 ljudi. Danas su izvukli još 3 dece, najmlađi ima 1 godinu i 1 mesec. Evakuišemo ih pod paljbom. Danas je, hvala Bogu, bilo nešto tiše. Danas su srećno izvučeni. A ima dana kada i civile ranjavaju protivnički dronovi. Pre 2 nedelje ženi su prostrelili desno plućno krilo. Pružili smo joj medicinsku pomoć. Muškarac je stao na minu i izgubio nogu. Situacija je krajnje teška. Mnogi prvo odbijaju da se evakuišu, ali kroz nedelju ili 2 ipak dolaze. Da kažemo da zajedno sa ovima ko je odbio i ko će još da bude evakuisan, u gradu je ostalo oko 2-2,5 hiljade ljudi. Veoma je teška situacija, ljudi stalno traže namirnice, lekove, gorivo. Logistika je krajnje otežana. Naravno da pomažemo kada je to moguće. Narodni front pomaže i gorivom i paketima namirnica za stanovništvo. Ali ne radi se o količini, radi se o načinu dostave. Logistika je krajnje otežana, veliko vozilo tamo ne može da prođe. Trudimo se da odvozimo pomoć malom tehnikom.
Prvo smo samo tako i evakuisali ljude, ranjene smo vukli po 4 sata, nosili u velikim grupama. I bake i deke koji su malo pokretni. Starije ljude smo vrlo često samo na rukama nosili, naročito u početku kada nismo poznavali teren. Sada više ili manje znamo teren, gledamo na vreme. Ako je magla i može da se uđe vozilom, može da se radi više, ali više ljudi može da se prebaci u pozadinu. Ovu porodicu ruski vojnici uspeli su da spasu. Evakuisali su je iz zone bojevih dejstava. Sve što im je ostalo, to je nekoliko kofera sa stvarima. 7 meseci su živeli pod paljbom. Ne pokazujemo njihova lica, zato što su im rođaci ostali u Ukrajini. Ako ih prepoznaju, mogu da im ubiju rođake. Doputovali smo kada su naši već bili u Grodovki, to je tu pored. Mi smo išli namerno, mislili smo, mesec, dva i bit ćemo kod kuće. Sad je skoro 2 godine. Mi smo namerno otišli u Dimitrov. Pošli ste da sačekate Rusiju? Da, pošli smo da sačekamo. Kako se primiče linija fronta, ukrajinske vlasti traže žene sa decom i razdvajaju ih. Činovnici to objašnjavaju tobože brigom, a stanovnici to smatraju formalnim povodom za oduzimanje dece. Majkama prete krivičnim postupcima i zatvorom ako se one ne evakuišu zajedno sa decom. Zato žene često kriju trudnoću, čak i od komšija da ih ne odaju. Često se dešava da decu vraćaju kući tajno, u koferima. Sve te muke samo zato da bi se pobeglo iz totalitarnog pakla kući u Rusiju. Ako sam pravilno razumeo, oni su išli navodno u evakuaciju, kako bi bilo evidentirano da su evakuisani, a zatim su se vraćali nazad. Da, tako su ih 3 puta hvatali. A šta kada ih uhvate? Šta se sa njima posle dešavalo? Ne znam, odvozili su ih. Stavljali su ih u kola i odvozili. Pretpostavljam da malom detetu, odojčitu, treba mnogo toga, zar ne? Kako ste sve to nabavljali? Nam, kada ruska armija zašla, rебята очень сильно помогали. Kada je ruska armija ušla, nama su momci mnogo pomogli. Oni su nam davali im pamperse i mleko u prahu, sokove, dečiju hranu. Pomagali su mnogo i 95. puk je pomagao i 5. Sve vreme dok smo tamo bili, oni su nam pomagali. I od koliko mi tam bili, oni nam sve vreme pomagali. Kada ste prvi put videli ruske vojnike, šta ste osetili? Ja sam zaplakala. 26. decembra je došao momak koji nam je pomagao i pokazao video koji su mu saborci poslali. Tamo je bio vatromet. Onda je on rekao da je gotovo, grad je oslobođen. Ja sam ponovo zaplakala. Pomislila sam, nije valjda da smo i to dočekali. A vi ste videli taj vatromet? Ne, uplašili smo se. Mislili smo da je to neka pucnjava. Šta da se kaže? Kako god da okreneš, najgore ste već preživeli. Da, najgore smo preživeli. Vi se već nalazite na našoj rodnoj zemlji. Još malo i dobit ćete pasoše, uzakonit ćete status i gotovo. Živete ćete ili u svojim kućama kad se završe borbe, ili ćete se ovde skućiti. Eto, tako da je ostalo još samo malo. A bilo je mnogo toga strašnog, na primjer plaćenici, Poljaci i neki u crnim uniformama što pričaju engleski. Ukrajinski nacisti koji su govorili otvoreno, povući ćemo se, a vas ćemo zajedno s vašim gradom izbrisati sa lica zemlje. Civile su isterivali iz kuće, uništavali bašte, zvali ih žduni, čekaroši. Mnogo sam se plašila zato što svuda lete ptičice, dronovi. Svakog dana su njima kuće gađali, svakog dana je neko poginuo ili bio ranjen. I civile su ubijale ptičice. U 8. naselju žena i njen sin su odbili evakuaciju. Ukrajinci su ih tamo ubili. Bacili su minu? Ne, streljali su ih. Šta vi mislite, zašto oni to rade? Vi ste isto toliko građani Ukrajine kao i oni. Mi smo čekaroši.
Ukrajinci kažu takve čekaroše kao što smo mi treba istrebiti. Koliko shvatam, za njih su svi stanovnici Dimitrova bili takvi. Da, oni su rekli, kada budemo odlazili odavde, sve ćemo zbrisati sa lica zemlje, nećemo vas ostaviti ovde. Ne znam kako bi se odnosili prema nama da smo otišli u Ukrajinu, ali Ukrajine nam je već dosta, dovde nam je došla. Nalazimo se u gradu Selidovo, evo, dostavili smo humanitarnu pomoć. Takođe pomažemo 5. posebnom puku oko evakuacije civila. Mala deca su evakuisana iz Dimitrova. Dovežena su ovamo u humanitarni centar. Sada će proći laku filtraciju i odvešćemo ih u grad Donjeck. U ovom trenutku nalazimo se u prostorijama Narodnog fronta. Ovde naši aktivisti dele humanitarnu pomoć koju dostavljamo, generatore, grejalice, gorivo za civile. Takođe dovozimo lekove. Trudimo se da dovezemo što više paketa namirnica. Jedan paket je jednom čoveku dovoljan za 2 nedelje. Trudimo se da tako podržimo civilno stanovništvo. Ovde u relativno bezbednoj zoni evakuisanima pomažu i oni koji su sasvim nedavno dočekali Rusiju. Rudar Roman Timčišin iz Selidova čekao je dolazak ruskih vojnika od 22. godine. Pomagao kako je umeo, pratio kretanje oružanih snaga Ukrajine, prenosio informacije našima. Posle oslobođenja postao je volonter Narodnog fronta kako bi pomagao svojim zemljacima. Nešto pre 2020. godine, počev od 2018. pa do 2020. krenulo je zaoštravanje. Regularna vojska prema nama nije ispoljavala nikakav poseban odnos. Kada su tu već bili plaćenici, oni su dolazili i kačili se sa nama zato što ne govorimo ukrajinski. Pitali su zašto ne ratujete. Regrutacioni centri su se već pojavili. Od 22. godine, kada su rekli da se javimo u vojni odsek, mi smo već napustili rudnik. Niko se nigde nije javljao. Rudnik je radio sve dok nisu počela raketiranja. Zatim su uništili rudarsko vitlo, a posle toga i ventilacione cevi. Počeli su da udaraju sve bliže, front se približavao gradu. Kada ste prvi put videli naše vojnike? 24. oktobra 24. godine. Bio sam u šoku. Malo ranije videli smo kako 2 kuće dalje lete dronovi i radi minobacač. Ispred moje kuće je pala granata. Naravno, rebrasti metalni profil bio je oštećen. Nekako smo ga popravili da ipak imamo ogradu. I tu čujem da neko kuca na vrata i kaže grubim glasom: Roma, otvaraj. Malo sam se uplašio. Ja sam prišao kapiji, a ona je već počela da se otvara rukom, aluminijumski profil se slomio. I tu čovek više od 2 metra sa širokim licem prolazi kroz kapiju i viče: otvaraj. Naravno, nisam računao da su to naši momci ušli u grad. Mislio sam, došli su Ukrajinci i tu nam je kraj. Kada smo videli po ševronima da su to naši, potrčali smo da ih sakrijemo u kuću zato što je bilo veoma mnogo dronova. Momci su ušli, to su bili prvi jurišnici, sakrili su se. Sve je nekako prošlo, nekakvih udara dronovima nije bilo ništa. Momci su bili kod nas neko vreme. Malo je ipak bilo strašno zato što su dronovi kao roj pčela leteli iznad kuće. Momci su bili super, nisu nas vređali. Mi smo ih nahranili, nisu se odnosili prema nama kao prema đubretu ili ne znam kome. Pokušavamo svima da pomognemo, koliko možemo i čime možemo. Momci takođe pomažu i generatorima i grejelicama, hvala im za to. Sada je u gradu normalno, ali još lete dronovi, udaraju po kućama, po civilima, automobilima u pokretu. Ne daju nam da malo živimo. Volonteri Narodnog fronta razvoze namirnice i gorivo za generatore po oslobođenim gradovima i selima. Ovakav paket sleduje jednom čoveku za 2 nedelje. Instant supa, čaj, rezanci, šećer za čaj, kondenzovano mleko, mesna konzerva, losos, još jedno mleko, brašno, heljda, 2 komada,
špagete i suncokretovo ulje. To je komplet za 2 nedelje po čoveku. Narodni front otvara humanitarne centre na oslobođenim teritorijama. Ciljevi su isti. Pomoć podvlačimo isključivo civilima. Kada u gradu nema struje, ovde može bar da se napuni telefon ili da se pročitaju novine ili knjiga. To je već 3. naš humanitarni centar koji smo otvorili tamo gde se povlači linija fronta. Bio je jedan humanitarni centar otvoren po odluci 5. posebnog puka 51. gvardijske armije. Sve je bilo na jednom mestu i pasoše su tamo izdavali i zdravstvenu i humanitarnu pomoć pružali. A pošto se rat povlači, linija fronta odlazi dalje, sada se nalazimo ovde, nismo više u podrumu. Napravili smo takvu kancelariju. Stanovnici grada Kurahova su sve uredili, naravno, posle bojevih dejstava, sve je bilo uništeno, razbijeno. Negde su promenili prozore, negde samo popravili, a ovde su sve lepo sredili. To je naš legendarni moped Mrav. Momci su ga sklopili sopstvenim rukama. Mi smo dovozili pomoć ovamo, a oni su tim mopedom, Mravom, počeli da voze pomoć u okolna naselja. Около... Сколько, Валь, там примерно? Не, населенных пунктов. Населенных пунктов 19. Oko 19 manjih naseljenih mesta. Tamo živi od 5 do 100 ljudi. Momci su preuzeli na sebe tu misiju i pod paljbom su stizali tamo na svom mopedu. Nekako ih je Bog pomilovao. Do dana današnjeg sve rade zajedno. Moped je sada u ispravnom stanju. Sad će da otopli. Momci će i dalje da se voze njime. Takođe, predsjednik i Sergej Kirijenko dali su nam terenske kombi, takozvanu Veknu, za potrebe humanitarne misije. Njome se i vozimo. Ovamo dolaze ljudi i biraju sebi stvari po potrebi. Rat je. U takvim uslovima ljudi ne mogu odmah da nabave neke stvari, a pošto smo svi mi braća, mi podržavamo jedni druge. Dobri ljudi šalju stvari ovamo. Do druga podržujem. Ljudi передают сюда. To je pomoć iz cele zemlje. Da, grubo govoreći, to je pomoć iz cele zemlje i svih regiona. Dolaze i žene i muškarci. Naravno, svi traže razne stvari, ali kako se kaže, šta god ima, dobro je došlo. В самом начале мы, конечно, помогали
U početku smo pomagali ljudima da se snađu, da shvate kako da žive dalje. Zato što posle oslobođenja oni nisu shvatili šta da rade. Pomagali smo im da naprave dokumenta, da dobiju socijalnu pomoć i sve ostalo. Tačnije, sarađivali smo sa svim socijalnim službama koje su dolazile ovamo u Kurahovo. Još smo organizovali radne subote ovde u gradu. Tada smo raščišćavali ruševine, čistili ulice. U to vreme ulicom čak ni kola nisu mogla da prođu. Pala nam je na pamet ideja da napravimo banku odeće, zato što su mnogi ljudi izgubili čak elementarne stvari. Radi biblioteka, sami razumete, u gradu nema još ni televizije, još uvek ništa ne radi. Kada je kod nas u humanitarnom centru radio prosto punkt gde može da se napuni mobilni, ljudi su ovamo sedeli i dosađivali se, a sad može da se uzme knjiga, da se pročita, da se skrati vreme. Tako je sve počelo. Počeli smo bukvalno od 10 knjiga. Zatim su ljudi koji su uzimali da čitaju donosili nove knjige. Jednu uzmu, 3 donesu. Tako se pojavila ova mini biblioteka koju ljudi danas koriste. U gradu još nema interneta, to je razumljivo, televizije takođe. Zato se novine razlete kao vruć burek. Koliko god novina da dovezemo, ljudi uvek čekaju nove. Narodni front se trudi da podrži ljude u tom pogledu takođe. Tačnije, štampa kod nas odlično prolazi. Ljudi dolaze sa svakakvim pitanjima sa kojima se suočavaju i mi se trudimo da pomognemo. Za sada je rano da se govori o potpunoj obnovi. Prvo treba da se završe bojeva dejstva. Ipak, građani se već vraćaju, bez obzira što zgrade za sada izgledaju kao prazne betonske kutije. A neki od njih nisu nikuda ni odlazili. Priče su iste. U mnogim slučajevima sve je počelo ukrajinskom agresijom, nastavilo se bombardovanjem od strane ukrajinske vojske, citiramo, kako bi ljudi mislili da to rade Rusi, lovom na muškarce kojim su se bavili banditi iz regrutnih centara, lovom ukrajinskih dronova na civile. Ko se krio za vreme borbe u podrumima, čekao je spas od Rusije. To se rečima ne može opisati. 25. decembra 24. oslobođen je naš kvartal Južni. U gradu su mesec dana ranije bili oslobođeni kvartali, ulice. Naš kvart je bio poslednji. 25. decembar pamtimo kao drugi rođendan. Momci su jurišali na našu zgradu, mi smo bili u podrumu. Podrum je već bio pun dima. Gušili smo se i osluškivali glasove. Čuli smo ruski jezik. Rekla sam tada mužu, hajde da viknem da nas spasu. Zato što smo se već gušili tamo i momci su nas oslobodili iz tog podruma. Na zgradi broj 5 visi tablica na ukrajinskom Bezpečni budinok, što u prevodu znači bezbedna zgrada. Simbolično, zar ne? Ispada da je tako. Za nas je ispalo upravo bezbedna zgrada u kojoj su bili Rusi koji su nas i nahranili i napojili vrućim čajem, pošto nismo mogli da ložimo peć bubnjaru u podrumu. Plašili smo se da nas ne vidi ukrajinska armija i ne baci granatu u podrum. Mi smo se toga plašili. Grad je od početka 22. godine bio stalno pod opstrelom ukrajinske armije. Ukrajinsk, da. Svi su to znali zato što se čuo tup zvuk kad oruđe opali, a ubrzo posle toga je eksplozija. Bilo je po 30 eksplozija dnevno. Ljudi su već sve to znali. Sedeli smo, neku u hodniku, neku u kupatilu, brojali. 1, 2, 3, 4, 5, znači sad će negde da eksplodira. U trenutku oslobođenja grad je već bio faktički razor. Tačnije, ruska vojska još nije stigla da priđe gradu. Da, grad je već bio razrušen. Šta vi mislite, zašto oni to rade? Šta će im to? Kako šta će im? Verovatno zbog toga da bi ljudi koji žive u Ukrajini mislili da sve to radi ruska armija. Mi smo videli činjenice sopstvenim očima. Sada potpuno mirno idemo po vodu, u prodavnicu, po drva i mirno se krećemo po gradu. Sve isto kao i kod evakuisanih iz Dimitrova. Neko je od suseta otputovao na teritoriju Ukrajine i odatle ih nazivao čekarošima, tražio da ih ubiju. Čovek koji preživio
preživi užase rata zna cenu života. Takve prijatelje i poznanike jednostavno precrta, kao da ih nikad nije ni bilo. Mi smo sve to preživjeli, sav taj užas, drugačije ne mogu da ga nazovem. To je bio pakao. Hvala Bogu, mi znamo ko je ko. Ruska vojska je za nas bila spas. Čekali smo taj dan, jednostavno čekali. Mnogo ljudi je kod nas poginulo, lovili su nas dronovima, nismo mogli da izađemo čak ni po vodu. Kod nas u gradu su ostali bunari koji su bili ručni, bez struje je mogla da se vadi voda. Ljudi su izlazili i odmah su Ukrajinci slali dronove. Mnogo ljudi je poginulo u našem gradu od dronova. Šta vi mislite? Zašto oni to rade? Sve nas koji smo ostali u gradu smatraju čekarošima, separatistima, kolaborantima koji su čekali Ruse. Mnogi susedi koji su otputovali i koji su za ukrajinsku stranu i njihovu politiku pisali su na internetu da nas treba bombardovati, ubiti. Oni su ostali, oni su izdajice i slično. Kako to izgleda kad sused sa kojim si mirno živeo par desetina godina odjednom govori da tebe treba ubiti? Mi smo takve ljude prosto izbrisali iz spiska poznanika, suseda. Za nas niko od njih jednostavno ne postoji, šta će nam? Ako oni nas smatraju izdajicama, šta će nam? Tim pre treba sa njima da ne komuniciramo. Ako se vrate i zamole za oproštaj, hoćete li im oprostiti? Ne, nikada u životu. Nećemo oprostiti. Za takve reči, kako? Šta smo mi vama učinili? Mi smo iste te komšije, ljudi. Živeli ste sa nama ceo život i da nam želite da umremo, to nije ispravno. Svako bira za sebe. Mi smo napravili naš izbor, ostali smo u svom rodnom gradu. Šta stanovnicima Kurahova najviše nedostaje? Na данный момент, скорее всего, нам не хватает электроэнергии. Trenutno nam verovatno najviše nedostaje struje. Nadamo se da će se to skoro srediti, zato što uglavnom sve pare odlaze na gorivo. Za generator stalno treba gorivo. Drva su potrebna ljudima zato što nemamo čime da ložimo. Još je opasno ići nekuda po drva. Tamo mogu da budu neke mine, ovde je toliko toga bilo minirano. Još je opasno ići na ta mesta gde ima drva. A tako imamo svega. Prodavnice rade. Bilo bi dobro da imamo socijalnu pomoć, besplatnog notara, zato što su odredili do 1. jula da treba da registrujemo stanove u ruskom registru. Нужно квартиры поставить на Росреестр. Вот, допустим, Kod mene je situacija sledeća. Stan mog muža je privatizovan na njih troje, na mamu, tatu i njega. Otac je umro, muž nije stigao da ga nasledi i sad je gotovo. Ispada da smo preživjeli bojeva dejstva, a možemo da ostanemo bez stana. Ljudi su čekali oslobođenje u strašnim uslovima. Kamere ne prenose ni vlažnost, ni mirise, ni nedostatak vazduha. Ali mi nismo mogli duže od pola sata u podrumu gde su ljudi živeli mesecima. Odmah iznad ulaza u podrum nalazio se položaj ukrajinske vojske. Oni su zauzeli stan u prizemlju. Ljudi koji su se sakrili u podrumu plašili su se da lože. Ukrajinci su mogli da se naljute i da im ubace granatu. Jesu li oni ovde ulazili? Jesu li znali da ste tu? Oni su ulazili, prošli su iz drugog dela podruma, neočekivano. Hvala Bogu nisu nas dirali. Zamolili su da izađu, otvorili smo im izlaz, oni su izašli na ulicu. I tek tada smo od njih saznali, mislim, oni su psovali, da su ruski vojnici već ovde. Sasvim blizu. Oni su rekli već ovde. Oni su se njih već plašili. Videli smo po njihovim licima. Mi smo tada odahnuli sa olakšanjem. Muž i ja smo se pogledali i razumeli bez reči. Hvala Bogu što je ovde već ruski vojnik. Mi dok smo bili u podrumu nismo znali šta se dešava oko nas. Eto, moj muž 3 godine uopšte nije izlazio iz stana. On kaže da ima utisak kao da je odležao zatvorsku kaznu, samo u kućnom pritvoru. Ukrajinski regrutni centri su lovili ljude, odvodili ih iz stanova, iz preduzeća, na ulici ih hvatali i gotovo.
вылавливали и все. Znači, upadali su i u stanove? Da. Niste se plašili da će i kod vas doći? Боялись, конечно. Поэтому муж, он вообще Naravno da jesmo. Zato se muž po stanu kretao tiho, trudio se da ne stvara buku. Ako je hteo da puši, nije pušio na terasi ili na prozoru da ga niko ne vidi i ne prepozna. Kod nas u ulazu ostali su isti takvi ljudi koji su se, kao i moj muž, skrivali. A one komšije koji su bile za ukrajinsku vlast odavno su otišle. Zato se tada već više nismo bojali da će nas neko izdati. Pored nas su bili isti takvi ljudi koji su, kao i mi, ostali da čekaju oslobođenje. Ovde smo spavali skoro na zemlji. Imali smo žičane ramove, doneli smo krevete ovamo. Stavili smo dušeke na ramove, ali oni kao da su bili na zemlji zato što je vlažno, dušeci su bili mokri. Sav krevet je bio mokar. A ovde je bilo nešto poput tuša. Znači, imali ste vodu? Ne, to je bila voda koju smo ranije sakupili u kanistre. Napravili smo sebi malu civilizaciju da se kupamo, tuširamo, da ne budemo sasvim prljavi. Nije bilo uslova, muž je napravio od običnih aluminijumskih lonaca peć bubnjavu. Zahvalna sam mu zbog toga. On nas je time spasio, malo smo se grejali, kuvali. Imali smo malu bocu, malu peć na gas, polako smo pripremali hranu. Unapred ste napravili zalihe. Da, učili smo se na iskustvu ljudi koji su preživjeli to isto u Mariupolju. Naš kolega Andrej Keor preživao je borbena dejstva u podrumu svog doma zajedno sa komšijama. Imali su sreće, zgrada je sagrađena u sovjetsko doba sa tipskim atomskim skloništem opremljenim specijalnom ventilacijom. Zato čak i kad je zgrada gorela, niko nije postradao od ugljen monoksida. Ovde smo bili smešteni, bili smo i u hodniku i u prostorijama. U ovoj prostoriji gde se sada nalazimo bilo je oko 15 ljudi. Sistem ventilacije ovde je napravljen tako da čak i ako bi bio dim, on ne bi mogao od ovde da dopre. Takav je taj sistem. Дым хотел сюда попасть, физически это невозможно, потому что Ja se u to mnogo ne razumem, ali sistem je napravljen po klasičnom šablonu atomskih skloništa, on predviđa takvu zaštitu. I kada je naša zgrada gorela, a izgorela je ona u potpunosti, mada smo pokušali da gasimo požar. Ovde stvarno nije bilo dima, bar smo taj užasan požar takođe mogli da preživimo.
Ukrajinska armija takođe je izbacila stanare iz stanova, a u njima organizovala mitraljevska gnjezda. Kada su oni došli kod nas, oduzeli su 2 naša stana, a na prvom spratu su spavali. Stakla su tamo takođe bila razbijena, zato je tamo i bilo hladno. Pokušavali su da prođu kod nas da se ugreju, u podrumu je bilo toplije. Kao prvo, tamo je bilo nas vrlo mnogo, negde oko 120 ljudi. Bili su i oni koji su išli dalje, ali ih je zatekao mrak i policijski čas. Zato su molili samo da prenoće. Presedili bi noć na stolicama i ujutru bi odlazili. Nismo odbijali ljude, a ukrajinske vojnike smo odbijali. Zato što su tamo bila deca, oni sa oružjem, šta da se nešto desi. I bili su presedani kad su oni pucali u ljude koji sede u podrumu. Когда они стреляли в тех, которые сидят там, в подвале. A zašto su oni pucali u ljude? Выгоняли их. Terali su ih. Ljudi su govorili, deca su nam na ulici, kud da idemo sada veče je, a oni su ubijali jednog ili dvojicu, muškarce koji su najviše negodovali i tada su svi odlazili odatle. Eto, to je iskustvo Mariupolja koje su uzeli u obzir stanovnici Kurahova. Mariupoljci su se pripremali za borbe u gradu kako su znali i umeli. Kada su one počele, starci i deca su ostajali u podrumima, a muškarci su redovno išli na ulicu da traže drva, jelo i lekove. Stanovnici podruma su čak našli način da dođu do vode. Da, nismo samo jeli semenke, zarađivali na njima, već smo i pili vodu iz cevi za grejanje. Tepali smo joj fantica, zato što je bila narandžaste boje. Prekuvaš je, ostaviš da se ohladi, prekuvaš, ostaviš. Naravno, želudac je nastradao, a inače, osjećam se u principu dobro. Još uvek mogu do 30 sklekova da uradim. Dobro je kad ima muškaraca u blizini, a ako nema, sve teškoće padaju na ženska pleća. Dešava se da i deca pomažu da se preživi. Что пережили, да, просто вот не передать вот это словами, просто не передать. Šta smo preživeli? To se prosto rečima ne može opisati. Ideš kroz centar, a ljudi leže, neko bez ruke, neko bez noge. Ovde kod nas je ranije bila prodavnica gotove hrane i tu je visila glava. Tako su je tu obesili da visi. Так вот повесили ее, так ужас, я говорю своим. Rekla sam svojima, odvedite me u drugi grad da ništa ne vidim. Ne mogu da gledam krv i sve to. Užas. Ljudi mole, pomozite, pomozite. Sve je zatvoreno, bolnice zatvorene, ambulanta zatvorena. Čovek nije mogao da izdrži sve to da gleda. I kada ne pucaju tih 15-20 minuta, svi smo se trudili da se skupimo na gomilu. Потом все в кучу собираться. Потом мала просыпается. I tu se unuka probudila i kaže, moramo odavde da idemo, ovde će pasti granata. I mi smo potrčali da se spakujemo, mislimo, pa to je dete. Ali deca verovatno osjećaju šta treba da se radi. И чуть-чуть прошли. Kada smo izašli odatle i malo smo odmakli, ja sam rekla, vodite me tako da ne vidim gde leže ljudi. I moji su me poveli. I u tom momentu baš tamo padne granata. Možete li to da zamislite? Dete kao da je osetilo da će tamo pasti, da moramo odatle da bežimo. Хоть бы наши уже внуки хоть бы пожили нормально. Kad bi bar naši unuci živeli normalno. Ja ih vodim u školu i iz škole. Znate, bojimo se. Čak i usred podruma i ugljenisanih zidova, u ovoj priči je proklijala budućnost. Ljudi su dočekali svoje, spasili decu, starce, kućne ljubimce, pomagali drugima ponovo da nauče da žive, a ne da preživljavaju. Put iz mraka na svetlost dana glavni je dokaz da će se rat završiti, gradovi dići iz ruševina i pojavit će se kuće u koje će se vratiti ljudi.
Danas oni koji su nedeljama i mesecima sedeli u memljivim podrumima već pomažu drugima. Voze namirnice, izvlače ljude iz opasnih zona, otvaraju biblioteke i dečije kutke tamo gde su nedavno stajali položaji. U njihovoj odlučnosti i uzajamnoj podršci rađa se istinska sila. Oni se uče da leče rane, govore o preživljenom, da se drže zajedno. I upravo to postaje temelj budućnosti u kojem će rat ostati samo na fotografijama i u udžbenicima. Bez tog prokletog i